Zovem se Stefan Čolović, dolazim sa Banjice, imam 24 godine. Počeo sam u srednjoj školi rekreativno, uopšte nisam planirao da se takmičim, hteo sam samo da radim nešto, da ne provodim vreme za kompjuterom. Onda sam napustio fakultet da bi trenirao 2 puta dnevno, svaki dan. I svidelo mi se i onda jednostavno nisam mogao bez toga, baš mi se dopalo da bijem ljudi. Vidim sebe u boksu i to je to. Mnogo mi se svidelo to. Kad sam prvi put nokautirao čoveka, znao sam da je to što želim. Mnogo sam se primio na tu priču o boksu, znaš, i onda gledao sam dosta tih, kako se zove, dokumentaraca, ono tamo životnih priča, znam, znači ono i ti Meksikanci i ti tamo Latino, ti vamo tamo, baš su mi oni uzori kako oni žive, to su pravi ratnici. Volim rvanje, volim boks i volim judo, to su mi 3 te veštine što volim. To je zamenilo, kako se zove, dvoboje, one pištoljima kad se ubijali, onda su dozvoljili da se plemići ubijaju tako što će se biju, tačnije da se ubiju bez smrtnog ishoda i zato je to plemenita veština, zato što se plemići tukli. Bijem se ceo život s ljudima jačim od sebe, znači ja sam tu fizički nekim predispozicijama jedan od najslabijih ljudi, i kako sam visok i mršav, kako sam građan, uvijek se bijem sa manjim jačim od sebe, ali to nadovesim zato što treniram dobro. Dižem tegove i jak sam i onda nije problem. Znači... I u principu ne plašim se ljudi, nemam uopšte taj problem kao da... Znaš, imam problem se bijem s nekim koji ima 30 kila više od mene, ali tu, znači, u mojoj kategoriji ja znam kako to funkcioniše i prošao sam dosta toga i uopšte nemam neki kao strah, a ne plašim se nikoga do Boga. Čega se, mraka kao, znaš, ne plašim se ničega, ne znam. Plašio sam se visine i onda sam radio na građevini i izgubio sam i taj strah, ne plašim se ništa, nema pojma. Čega se plašim, ne plašim se, otko znam. Trener ovog kluba, zove se čovjek Alen Pićivan. Ja smo zajedno treneri sad, pošto ja imam decu koji držim treninge, ja te najmlađe kategorije treniram, a on je moj trener. Razumemo se, imamo dobru komunikaciju. Baš sam zadovoljan kakav odnos imamo. Sve je vrame u desno, bravo, sve je vrame u desno. Vaj se u stranu, ne u nas, u stranu, tako je. Kad god ja preskočim trening, neki tamo uradi 2. To je dobar savjet. Da nikad ne preskačem trening. Če ih preskačeš, neko tamo se muči duplo jače od tebe. To je najbolji savjet što sam dobio. Preko sutra se bijem na Beogradskom pobedniku. To je veliki međunarodni turnir u Beogradu sa dugom tradicijom, koji će da bude ove godine izuzetno jak, zato što dolaze mnoge strane zemlje sa svojim reprezentacijama. Sad trenutno privodimo kraju skidanje kila, imam još 2 kile da skinem do preko sutra. 75 kila, moram da imam 75 kila tačno. Što bliže 75, sad ćemo Da. vidimo. Da vidimo šta kaže.
Merenje mi je u 7 ujutru do 9. Krenuo sam da skidam sa 81 kg. Sad privodim kraj, ostaje lakši deo, da izbacim samo vodu iz sebe, ne unosim vodu i dugim treninzima imam samo ono delo, s tim je najlakše, kako se zove, to me ne izmara puno. Sad je ovo lako. Pošto sam pričao o tome ceo život kako su bili neki bokseri, svako je znao neke boksere koje je odrasto 80-ih, 70-ih, 90-ih, svako zna da nabroji 10 boksera, naš, ovo, niko ne zna ko sam ja, niko ne zna, razumiješ, i uvek sam hteo da krene ta liga opet i da govore, evo ga ovaj boksuje za Bijeljinu, znaš kako se, da govore za 20 godina, znaš kako se onaj tuko tamo kad prođem ulicom, kao ovaj je bio opasan, ono tamo. Boks ima neku istoriju kod nas. Tačnije, za vreme komunizma, još tamo od 50-ih, 60-ih, to ima dugu istoriju, to se sve izgubilo sad, recimo od 2000-ih pa ovamo. I ta liga napokon je krenulo to. I u amaterskom boksu sam još neko vreme da bih stekao još malo iskustva i da bi, kako se zove, postao još malo bolji i da onda pređem u profesionalce u pravom trenutku. Češ da ga razvališ? Trebalo bi. Si spreman? Vidjet ćemo. Biće veselo. Si nervozan nekad pred meča? Pa pravo ti kažem i nisam, ja toliko puno mečeva da ne... Mogu ti već boli uvo sad. Prvo ja nešto nemam uopšte tremu pred nekom publikom, to ja volim to, meni to vozi, meni je to super. I sad nisam jedan od onih kao bit će puno ljudi, ja ovo, ono, ja sam ono, bit će puno ljudi, super do jaja. Očekujem da pobedim sve lokalne meče, zato treniram dobro sad i dobro sam spreman, bit ću još spremniji sad za drugu polusezonu i baš jedva čekam te meče, obožavam taj osjećaj, kako se zove, da iščekujem meče, željno da ih iščekujem, jedva čekam da se bijem. Istukao mi čovjek koji nije smeo da mi istuče, to je bio najslabiji čovjek. Moja kategorija na tom turniru bila najslabije. Baš sam mislio da ću da dobro prođem tu. I kad mi istukao, bio sam znači smorio sam se, poprilično sam se smorio tu, zato što nisam smeo da izgubim od tog čovjeka. Međutim, to mi je i dalje dalo mi motiv da treniram još jače, da mi se to ne bi desilo više. Šta smatram da je moj najveći uspeh? Sam prebio dosta ljudi. To mi je baš onako satisfakcija.
Radović Budva.